Ne tamo, ne tamo! Prvi let! A je li dosta? 20 do pola. Ajde još po novi prolaz. Kako je puno finije za travljenje. Sad ga malo zaroli. A ne. To će morati par sati. Ne želim da se desi nešto na ovom probnom letu. Puno preciznije, Darko. Da, ima ti ovo maša. Drži se i sanira se sve. Čuje baterija, ne? Sad ne. Treba to vraga van, već. Da, to ste mu dali. Negde u klupu i negde u... 40 ampera. Trubi. Ne. Sad ne, a? Baš je zvjerka, lijepa. Viš koliko vuče pri nekom normalnom letu kad već pišti. S ovim, previsoko si s ovim. Bi se još propelir vrti. Dobro, to ga bude zaustavilo. Dobro, nije. A...